Dragi gledalci, dobroveče. 4 najveća imena, ili možemo da kažemo bića ili duha srpskog rasejanja, su bili Nikola Tesla, Milutin Milanković, Mihajlo Pupin i Mileva Marić. To su tako velika imena, naravno bilo ih je još. Bilo je mnogih drugih ljudi, veoma stvaralaca velikih i kreatora, ali ova imena su tako velika da kad u svetu kažete ta imena, niko vas ne pita ni ko vam je šef države, ni ko je predsjednik partije, ni stranke, ništa ih više drugo ne zanima. Srbi su na neki način tim velikanima identifikovani. Ova 4 duha ili ova 4 bića koja i dan danas žive među nama, jer njihova energija je svuda ovde oko nas, su ono što mi kažemo u psihologiji i psihijatriji stvaralaštva najbolji primjeri toga o čemu govorimo kada ilustrujemo kako stvaralac radi. Oni su bili polivalentni, veoma kompleksne ličnosti i pored racionalnog dela imali su strašno razvijen emocionalni deo, emocionalnu inteligenciju. Svi od njih. Naravno, i Tesla, i Milanković, i Pupin, i Mileva Marić ostavili su mnogo duhovne dece u svetu. Večeras ćemo razgovarati sa jednim takvim potomkom, duhovnim. Veljko, dobroveče. Dobroveče. Kaži mi odmah ovako da ja ću sad tebe polako da predstavljam. Kako ti se ovde, jesi dobro, sad dobro osjećaš u ovom prostoru? Pa sasvim dobro, vrlo prijatno. Mi znamo, u klinici prvo vidimo ako čovjek nije dobro u prostoru, onda znamo da neće moći da govori kao što treba, da sve iz sebe izvuče i tako dalje. Neko mi kaže, pa sve je belo, sve je hladno. Neko kaže, pretoplo je. Ovde nije ni belo, ovde je sve u redu. Sasvim prijatno. Veljko, ti si, ajde, mi ćemo polako da predstavljamo tvoju ličnost kroz celu ovu emisiju i razgovarat ćemo o temama. Ja sam počela time da si ti dete, duhovno dete ova 4 velikana. Još jednom da ponovim, Tesla, Milutin Milanković, Pupin i Mileva Marić. Ima ih naravno više, verovatno i ti već imaš u glavi neka imena, ali ovo je amblem, ovo su stvarno simboli. Ti si u stvari istoričar. Istoričar nauke, može se reći fizičar, silom prilika, odnosno željom sudbine i da kažem da si i pisac, je li tako? Da, publicista možda. Publicista, pa dobro, to je svako ko publikuje, ali zavisi od toga kako danas svi novinari pišu i svi su neki veliki pisci i tako dalje. Ali mi razlikujemo to po dubini. Ajde odmah da to objasnimo i onda ću te pitati da krenemo sa našim idejnim delom. Ti si neko koga danas smatraju čovekom, prvo imaš jako mnogo otkrića, patenata, odnosno tih nekih, kako da kažem, vrlo konkretnih, da kažemo, ajde, kako da kažemo, neku reč. Znaš, sad sam se setila reči koju Laza Kostić je pominjao kada je opisivao Nikolu Teslu. Znaš kako ga je zvao? Izumetnik. Izumetnik. Da, ovo je baš interesantna kombinacija. To je bila kombinacija izumitelj i umetnik. Jeste. Zato što je Tesla bio jedno i drugo. I onda kaže izumetnik. I ti si na neki način izumetnik i govorit ćemo o tome šta si sve otkrio i kako to danas u svetu je. Tebe je neka štampa ovde, naša jadna srpska, otkrila možda malo kasno, kad su te u svetu već mnogi ljudi znali. Ja sam te pronašla tamo u Francuskoj na nekom. A ovde su odjednom početi daju pažnju, ali ne na vreme. Međutim, bolje ikad nego nikad, je li tako? I sada se za tebe tvrdi da neka tvoja otkrića, ako se nastave, mogu čak da dovedu do promjene paradigme fizike 21. veka. I ja ću tebe pitati odmah, ali samo da kažem da shvatimo o čemu je reč. Paradigma je pojam, veoma stara reč, je tako upotrebljena u filozofiji nauke, istoriji nauke, na nov način od nekoliko teoretičara, Karl Popper, Thomas Kuhn, Imre Lakatoš i tako dalje, koji su po tim nazvali, ono ja sam često objašnjavala, to je jednu čitavu sliku sveta. Ono što Nemci kažu Weltanschauung. Znači, to je jedna nova slika sveta u kojoj se sva istraživanja, svako nešto tapka, grabi dok traje ta slika sveta, onda se javi neki genije i potpuno preokrene paradigmu. Pa onda opet traje ta paradigma neko vreme dok se ne javi novo genijalno otkriće, pa opet preokrene. Imamo od Ptolomeja do kopernikanskog obrta,
odnosno od geocentrične... Tačno, do helio. Do heliocentrične slike sveta. Posle imamo, ajde možemo kažemo, Newtonovsku paradigmu, mehaniciteta, uzročnosti, jeli? Einsteinovsku posle njega i sad smo negde u post-Einsteinovskoj, mada niko ne razume šta je to, ali svi govore post-Einsteinovska. I ko zna šta će još biti, ali paradigme ne postoje samo u nauci, postoje i u umetnosti. Postoje i mi delimo, recimo, ne znam, epoha Biblije, pa onda Gutenbergova, ne galaksija, nego, dobro sam lapsusna, štamparija, pa onda nove tehnologije. To su veliki, da skratimo, to su veliki preokreti u ljudskoj nauci i umetnosti, znači u saznanju. To nije mala stvar kad neko kaže za čoveka na našim prostorima možda će promeniti paradigmu fizike 21. veka, a to se za tebe sada i kaže i piše. I ajde da te pitam, pa ću da ne bude da samo ja brbljam, ali ja moram da pričam. Kaži mi, Veljko, kako ti sebe doživljavaš? Kao sada kad si istoričar i fizičar i pisac, šta si zapravo, kako sebe vidiš? Pa na neki način sve to pomalo, jer putem istraživanja čovek najviše uči. Jer ono što se uči za ocenu, ono što je neka obaveza, to nekad bude malo i, da ne kažem, i neki teret. Ponekad, zavisi sve koji je predmet u pitanju. Ali kad se nešto strasno istražuje, onda se tu daleko, daleko više nauči. To je nešto neuporedivo. To je kao nebo i zemlja. Znači, kada krenu strasti istraživačke, kada se neko za nešto zainteresuje, ako mu to Svevišnji dozvoli, onda se tu nauči milijardu puta više nego kad bi se učilo za ocenu. Evo sad si lepo rekao ako Svevišnji dozvoli, a tebi je dozvolio očigledno, a dobro si i kazao strasti. To je strašno važan pojam. Ljudi imaju tu pozitivističku predrasudu da su naučnici, posebno egzaktni naučnici, da su oni hladnokrvni, isključivo u tom svom racionalnom delu i tako dalje. A mi znamo da najveći stvaraoci su uvek jako emotivni ljudi. I poslije ćemo se vratiti na Nikolu Teslu koji je objašnjavao da ima strašno snažnu emociju pred svako otkriće. Ona dolazi kao anticipacija, kao nešto što će predvideti. I sada, ono što je bitno, ti sebe znači vidiš kao neko ko je sve to sintetisao i jesi zapravo, ti si čovek koji ima verovatno nekih, kako sam ja videla, 110 otkrića i 20 patenata. Možda sad, znači to je veoma mnogo. Na tvom sajtu svi ljudi mogu da vide šta si sve radio i kako si. Zanimljiv si i zato što pokazuješ, tako reći, pravilo da znanje jeste jedno. Znanje je jedno. Sve discipline su u stvari pedagoške, konvencionalne podele. I zato se često dešava da čovjek bude u jednoj disciplini, a da neko otkriće veliko u sasvim drugoj. Jer to nema nikakvog značaja. Jer tako, danas da bi neko uopšte dao otkriće mora da zna 5-6 nauka. Ti si počeo kao istoričar naučnih otkrića, a ne završavaš, daj Bože, sigurno ne završavaš, si verovatno tek na polovini puta, ali si sad u stvari u fizici, u mehanici. Jeste. Pa to je vrlo zanimljivo, baš upravo što si rekla, da van struke, pa čak, kaj da kažem, i van instituta i van katedre se događaju iznenađenja. To je neverovatan fenomen koji nema racionalno objašnjenje. To je neka vertikalna komunikacija, neki signal koji nije uopšte objašnjen odakle. Odakle se dobije ta informacija i onda je posle sve ide samo po sebi. Kaže mi, ja vidiš, stalno pominjem Teslu i to nije ni malo slučajno, što stalno ga poredim, odnosno te poredim i pominjem ga. Nikola Tesla, mi danas znamo u nauci da smatramo, ajde ne možemo da baš banalizujemo, ali moramo nekad da uopštimo stvari. Inteligencija ide preko ženskog hromozoma, uglavnom. Mada se nekad misle obrnuto. A lepota i karakter preko muškog. To sad naravno narušava onu staru sliku gde je... Sad, to jeste malo uopšteno, ali to je ona globalna istina, pa sad nijansiramo. Pol određuje ženski XX, a muški XY, je tako, hromozom, to znamo. Nikola Tesla, njegov otac je bio veoma obrazovan čovek, sveštenik,
Ali majka nepismena je bila genijalna žena. Da, darovita je imala inventivni taj. Svi su govorili u selu da kad se nekom nešto pokvari, ona nije imala nikakvo obrazovanje, ona dođe pa opravi to. Znači, odmah automatski, kako da kažem, shvata odnos uzroka, posljedice i rešava stvari. Nasledio je od majke. Nasledio je od majke, tačno. To je apsolutno tačno, a otac je bio izuzetno kulturan i obrazovan čovjek i znanje, erudicija, ali u stvari ta genijalnost je išla po majčevoj liniji. Mada mi znamo, majčine, mi znamo naravno da ne... Đuka. Jeste, ali mi znamo da naravno i genetika i učenje učestvuju, sve to znamo u psihologiji da je otprilike 50-50%, ali sad u kojim uslovima, kako, da ne ulazimo u tu temu. Veljko, neću da budem indiskretna, ali šta ti misliš o tvojim roditeljima? Da li se neko bavio nekim? Nije važno da se bavio. Da li je bilo tih naznaka da imaju... Pa bilo je. Pa kod oba roditelja to je bilo u većoj ili manjoj meri. Oni su tako sticajem okolnosti, taj svoj dar nije došao do izražaja. Nažalost. Tako da, eto, sticajem okolnosti, ja sam u situaciji nekoj da sam nekim čudom uspeo da se probijem kroz silne barijere. Jer to su neverovatni događaji kada čovjek dođe do neke ideje, pa je onda razradi i vidi da je na pravom putu, te onda dolaze do sklapanja nekih vrlo interesantnih razgovora, nova poznanstva, podrške i onda nešto zaprepašćujuće dođe do negacija. Mislim što ovako antiteza na ime ima velikog smisla ukoliko je osnovana. Iole je osnovana. Pa onda ta ideja do koje neko dođe može da se koriguje ili da se čak i odbaci, ako antiteza ima smisla. Nego je vrlo čudno ukoliko antiteza nema nikakvog smisla, ukoliko je napad radi napada. Onda je to malo ružna stvar, jer onda se gubi razum u objašnjavanju, u raspravi. Ali kod tebe je to nekako, znaš, kad se spore u teorijskoj fizici i teorijskoj matematici, tu nema kraja. Ali kod tebe je jasno, ti imaš instrumente koje si otkrio. I to ili radi ili ne radi. Znaš, ti imaš empirijsku proveru. Prema tome, šta sad tu ima da se osporava? Odnosno, ima naravno uvek. Ali je mnogo lakše, znaš, ti imaš konkretna otkrića. Doći ćemo dotle. Znači, kod tebe nije to sad, ne moraš da vodiš raspravu sa Einsteinom oko toga kako zamišlja, ne znam šta. Imaš konkretno otkriće i kažeš to ili radi ili ne radi, evo, proverite. Čisto empirijski, kako bi rekao Karl Popper, izvolite, imate princip opovrgavanja u iskustvu ili funkcioniše ili ne funkcioniše. A tvoji instrumenti, da tako kažem, naprave, izumi, funkcionišu. Da, i upravo dokazuju iznenađenja. Naime, tu je sad problem što su ljudi zaslepljeni poneki, smatraju da je nemoguće iznenađenje. I kroz celu istoriju su se događale iznenađenja. Da, u stvari sva otkrića jesu tako. Jer mi imamo pogrešan utisak, znanje jeste kumulativno, ali nije linearno. Ona ima cikluse i padove i ta jedna prekretnica koja obori nešto staro, otvori novi put. I to jesu ta najveća iznenađenja. Da, i u fizici se smatralo, što je poznato, i uopšte nije nikakva tajna da je recimo krajem 19. veka se smatralo da je došao kraj fizike posle Galileja i Newtona, da nema više ništa. Onda su došlo do epohalnih otkrića, teorija relativnosti, kvantna mehanika i tekako. Princip neodređenosti, Einstein, Planck, Heisenberg, ali to je otvorilo, jeste to sad neka neizvesnost u odnosu na Newtonovsku mehaniku, ali to sad otvara druge poglede. A znaš ta paradigma unošenja principa neizvesnosti, da kažemo, posle onog determinizma Newtonovskog, kada dolazi do saznanja da nije sve tako determinisano. Znaš kako je to imalo reperkusije ne samo u fizici, nego u svim naukama. Kod nas, recimo, u psihijatriji i psihologiji, to je bilo strašno otkriće da čovjek nije centar kosmosa. Znaš, šta znači u jednoj psihoterapiji ili nauci saznati da ti nisi sunce oko koga se okreće, nego si ti jedna mrvica koja se vrti ko zna oko čega sve. I taj egocentrizam naše psihološke nauke je odjednom propao.
Da, ali on je opet u nekim glavama prisutan. On je prisutan da bome, ali mi imamo antropološka otkrića. Vidiš, kaže, mi tvrdimo da žene su, uglavnom to je statistički zakon, znači zakon velikog broja, žene su u matematici vrlo dobre, ali interesantno u fizici ih nema mnogo. A to je sličan tip inteligencije. Mi kad govorimo o tim tipovima inteligencije, tačno znamo šta je numerički faktor, šta je opšta inteligencija, pa onda biološka, kulturološka, numerički faktor, spacijalni, verbalni, tako, mehanički, kako to delimo. Ali iskustvo nam pokazuje, čisto iskustvo, da su žene jako slabe u fizici. I govorim statistički. Ne, ima žena koje su jake, ali govorim statistički. A u matematici su dobre, statistički. Sad to može biti i kulturološki i tako dalje, da u to ne ulazimo, ali činjenica je da su u matematici bolje, znači u stvari u logici su dobre, a u apstrakcijama su slabije, apstrakciju slabije poimaju. Naravno, ima izuzetaka. Izuzetak uvek potvrđuje to, taj zakon i pravilo. Ovo sam htjela samo da te pitam sada. Znaš, kad, evo, ja recimo znam da je brzina svetlosti negde oko 300.000 km u sekundi, a to treba zamisliti, tu apstrakciju, a mi nemamo nikakvo iskustvo. To je ono što je apstrakcija u pitanju. Pa, evo, naime, pa eto, možda i ono što sam svojevremeno i objavio, bili su me mnogi upozorili da bi možda mogao biti zbog toga napadnut. Objavio sam da bi čovek da je mogao odavno dostići brzinu svetlosti da nije bilo kočničara. Da, to je fantastično uopšte reći, jer mi znamo da ono što ima brzinu svetlosti ne umire, je li tako? Jeste. I tu bi bila i neka tajna besmrtnosti. Ali dobro, vratit ćemo se na sve to. Nešto ste ranije rekli, s čim se nisam mogao složiti, naime, bar u jednom malom segmentu. Da su slabe žene u apstrakciji. U fizici. Ja odmah moram da se pohvalim. Meni je od Mileve, ja sam to već rekla, ali ajde ponovo da se hvalimo. Otac Mileve Marić, Miloš je brat moje bake po majci. A ona je bila jaka i u fizici, u matematici i u muzici. Ali pazi, kad gledaš statistički, većina žena su u logici dobre, ali kad im kažeš ajde sad da budemo u astrofizici pa zamišljajte apstrakcije, tu već je drugčije. Ali na jednostavnim modelima ja sam napravio prototip i sad imamo jedan fenomen. Uložimo ovoliku energiju, dotaknemo kao da smo kliknuli dugme, a proizvod bude toliki. Znači imamo kinetičku energiju koja raspali, koja je očigledno veća. I zamislite šta se događa. Da gotovo sav ženski svet koji to vidi, kaže, jeste, dobija se nemoguće, a to da se dobija više energije od uloga. Sasvim spontano, bez obzira da li su po vokaciji, profesiji, fizičari, ili su sasvim neke druge struke. Sve to zapažaju kod muškog sveta. Tvojih kolega. Imamo ovo, ne uvek, ali zamislite jedan fenomen neverovatan. Ja mnogo cenim nevernog Tomu. Znači, on je opipao. Da. Pa je, iako je Isus rekao, blago onima koji ne vidoše, a poverovaše. Ali šta ćemo u ovom slučaju, da su ljudi toliko zaslepljeni nekada, da i vidoše i opipaše, a ne poverovaše? Imaju mnogo znanja i inhibiciju. Da, zaslepljeni. Da. Da, pa zato je to čak nekad i prednost kod ljudi koji daju genijalna otkrića. Oni puno znaju, ali je bitno da u tom trenutku kao da sve zaborave kada rađaju to delo. Želim preispitati. Ne tvrdim da ću biti u pravu, ali daj da preispitamo na krajnje objektivan način, jer antiteza jako pomaže. Ako je objektivna, pa nećemo se zamlačivati nečim što nema smisla. Taman posla, pa ima i drugih ideja. Veljko, ti, ja sam rekla 110 otprilike otkrića i 20 patenata. Ajde samo da kažemo ova najvažnija. Antigravitacioni motor, dvostepeni oscilator, ekološka samogrejna kuća, po tome si najpoznatiji.
električni mozak za klatno, je li tako? Odnosno pumpa za vodu sa ručnim klatnom i tako dalje. To je već 5-6 onako tih najpoznatijih, a ko zna koliko si uspeo da... I to sve negde funkcioniše. Poznat si najviše po tim samogrejnim ekološkim kućama. Da, i to. Pomenula sam ti jednog prijatelja, mog dobrog prijatelja koji živi u Kaliforniji, Slobodana Ćuka, koji se bavi tom solarnom energijom, ali ti si ovde nešto već u Srbiji ostvario i neki gradovi u Srbiji to primenjuju, ne primenjuju, ali počelo je nešto da se radi, je li tako? Da, jeste. Naime, pošto nekako nisam bio privilegovan ili se nisam osjećao privilegovan još kao mladi pronalazač, te sam dao nešto što bi bilo u odnosu na investicije najracionalnije. Znači, sa najmanje uloženih sredstava da se najviše dobije. Tako da je bio i oslonac na stara dobra rješenja. Naime, istraživajući staru Petrovaradinsku tvrđavu, koja 3 veka postoji. Jeste, i onda sam primetio neke pogodnosti koje bi se mogle primijeniti u savremenoj arhitekturi. Tako da je došlo do te samogrejne ekološke kuće, koja je to i zaživela i u toj kući se i živi, na više mjesta je primenjena i dobila je već izvesne verifikacije, nagrade i tako da... To se sve na tvom sajtu može pročitati i vidjeti i naći. Veljko Mirković, poslije ćemo sve to reći. Ja inače nikad ne reklamiram, ali ovo je, mislim, stvarno su takva otkrića da to čovjek mora da... A ti si već negdje registrovan, u svetu su te identifikovali i oni su tebe pronašli, to uvek tako biva, a onda su te naša te javnost onda otkriva. Dobro, bolje i onda nego nikada, ali uvijek tako bude. Uvijek tako bude. To je pravilo. Svi naši ljudi koji nešto genijalno otkriju ili su na putu genijalnog otkrića, negde ih već u svetu pronađu i posle se sete naši ljudi da... Samo inicijativno veći broj naučnika dolazi kod mene u posetu i sa drugih kontinenta nego iz Srbije. Ili čak nego iz Novog Sada. Da žele to da vide. Mislim, recimo, bilo je 2 profesora Univerziteta Sofija iz Njujorka. Između ostalog. To je bilo jedan nesporazum, pa sad čak su morali da čekaju. Daj Bože da i ti ne nađeš na nekog Edisona ili nekog Salierija, jer to je uvijek ima neko ko koči i tamo, ali za sad ti nije to slučaj. Kaži mi, Veljko, ovo mi je jako bitno. Tesla je jako lepo opisivao put do otkrića. I ono što je strašno važno za nas u psihologiji, Tesla je bio jako emotivan čovjek, svi znamo, strašno je jake emocije imao i naravno obdaren i pesnička duša i tako dalje. Upravo ta ilustracija, ovo što sam rekla na početku, da ima više uvek talenata, a ne jedan. Ali on je ovako opisivao svoj proces. On je govorio, ja kada sam na pragu da nešto počnem da otkrivam, ja osjetim prvo snažnu emociju ljubavi prema nečemu. I ta emocija me jako dugo drži, kao da me tera da krenem nekim putem. A to je čista emocija. To je prosto jedna emocija koja kaže moraš da pođeš tom stazom. A onda, kaže Tesla, dolazi inkubacija i onda je tako neko stanje posle toga mirovanja. Zatim dolazi stanje vizualizacije. I to on jako lepo opisuje. Tu vizualizaciju, znači ono što mi zovemo, on je video gotovo plastične slike svojih otkrića. Mi inače znamo, čak i u psihopatologiji postoje hipnagogičke slike. To je bio, skoro ravan je to bila hipnagogičkih slika. To što je on video, kao da je živ instrument pred njim, ono što vizualizuje. I onda kaže, dolaze mentalni eksperimenti. Mentalni eksperimenti koji traju dosta, odnosno koji traju dugo, koji su veoma jaki. To je kao, Tesla je govorio, kaže, to je koncentracija na život i smrt. Jer to su njegove reči. Tad, kaže, mogu da izgubim život koliko se snažno koncentrišem i sve eksperimente vršim mentalno. Svaki moj, kaže, aparat je mentalno proveren. I posle toga tek pravi crtež, znači crta, i posle crteža idu fizički eksperimenti. Znači ono što mi znamo kao empirija eksperimenti. To što je on opisivao savršeno govori o tome da je zapravo imao izuzetno izbalansirani, mi bismo danas rekli, rad i leve i desne hemisfere mozga. Jer on ima logičku analizu leva i ima tu vizualizaciju i u prostoru
celu rotaciju prostora i sve eksperimente mentalne. To je desni mozak. Znači jedna holistička, kako da kažem, uravnoteženost koja je kod njega kao genija bila jasna. Kaži mi, molim te, kako izgleda tvoja, sad već imaš ta otkrića, ali kako su izgledale te faze dok nisi došao do nekog? Da li i ti vidiš tako slike jake, kao da su pred tobom plastični? Da, čovjek mora biti otvoren, pre svega da ima nameru da pokuša učiniti dobro delo. To je ta emocija koja dolazi. Ona je neka prethodnica. Znači nekako biti otvoren prema želji koja ne mora obećavati komercijalni uspeh. I biti spreman i na žrtvu. Jer možda se tome neće baš najbolje usrećiti neko. Odnosno i sam autor, jer može biti podvrgnut, da kažem, neoinkviziciji. Što lep izraz. Vidiš kako si talentovan izraz, tako, neoinkvizicija, baš lepo. Pa eto, na neki način ranije bio u srednjem veku neki verski fanatizam, pa je bila ta nesretna inkvizicija. Bojim se da sad, bar u nekim segmentima, postoji i naučni fanatizam, naravno ne izražen kod svih naučnika, ali kod pojedinih postoje ekstremi koji... U stvari to je fanatizam konvencionalnosti. Da, može se i tako reći, jer recimo mi sad, ajde da dotaknem i zakon o održanju energije. Ako čitamo udžbenike, piše da je sveobuhvatan zakon o održanju energije, a nije sveobuhvatno ispitan, što je vrlo zanimljivo. Da. I sad ja dobijam seriju patenata baš upravo koji odstupaju od zakona o održanju energije, jer postoji energetski suficit koji je merljiv, koji je vidljiv i koji je očigledan. I što je još zanimljivo, zahvaljujući Narodnom sajtu, na svim kontinentima postoje istraživači koji to potvrđuju. Napravili su replike, znači od krajnjeg juga do krajnjeg severa, od krajnjeg istoka do krajnjeg zapada, nezavisne replike svih boja kože, svih nacija. Tako da to pogonsko klatno, ja želim reći u početku bimehanika. Ovo se ne treba shvatiti kao konačno, znači mehanika koja je opipljiva i vidljiva, a kasnije to može prerasti u elektroniku, nešto, jer svi smo imali najpre one pisaće mašine mehaničke, pa su možda boleli i prsti, a sad to više nije slučaj. I bili su i mehanički semafori, da ne nabrajemo šta sve ne, koje sad sve to... Pa sve je bilo nekad i kola si vozio, ti si stvarno vozio kola, znaš, ono kad guraš vola. Sad je asistirana vožnja, kola idu sama, to samo... Da, tako da sad ti mehanički eksperimenti su na nivou nekog pogonskog fizičkog klatna, koji upravo odstupaju od svih pravila u mehanici. Znači, ako se koči izlaz, ne trpi ulaz, što je ovako jedan fenomen kod dvostepenog oscilatora. Kraj je jednostavna interakcija fizičkog klatna i poluge. I sad tu se dobijaju sasvim novi mehanički efekti koji mogu da se porede sa transmisijom i da se vide da ono što imamo u transmisiji ovde ne važi. Tako da je primenjivo i za uštedu energije i za proizvodnju čiste energije. Tako da, eto, s time se mnogi bave i ima tu vrlo pozitivnih rezultata i, nažalost, ima i napada. Ja bih volao da svaki napad ne bude histeričan, da tako kažem, nego da bude da se jednostavno smiri lopta, što se kaže, pa da razgovaramo razumno. Ti jednostavno ponudiš nešto i kažeš proverite da li to funkcioniše, je li tako? Prema tome, mi u teoriji i u nauci možemo da se sporimo oko ideja i oko... Ali ovde je to vidljivo. Prema tome ti si to... Ako nije samo teorija, teorija može biti danas ovakva, sutra možda i drugačija, ali ovde ima i teorije, pored svih eksperimenata koji su bili u ovom slučaju stariji od teorije. I pošto su se pojavili novi mehanički efekti koji su upotrebljivi, i onda je dalje išla i teorija
I naravno, teorija je isto zanimljiva jer kinetička energija raste sa kvadratom brzine. I ako gravitacija da neki doprinos, onda je multiplikacija očigledna. I ja sam napisao i svoju formulu, zahvaljujući što kinetička energija raste sa kvadratom brzine. Tako da sam i to objavio i sve je to opet na sajtu i sve je to prikazano. Znači da i postoji neka teorija i brojni teoretičari su opet dali i svoje analize i naravno veliki broj naučnika je dao i svoja mišljenja o tome. Analizirao je i video je i posetili su me mnogi, tako da se mogu pročitati ta mišljenja iza kojih stoji svako imenom i prezimenom. Kad si pre nego što napraviš taj crtež po kome dalje radiš, šta vidiš? Da li ti je sve to već u glavi rešeno, slika ta mehanička, kako će to delovati, ili progresivno dok crtaš ti to razvijaš? Pa najpre ide vizija. Isto, znači imaš kao što je lepo opisivao Tesla, znači vidiš kompletno sve kako to treba da izgleda i onda tek stavljaš na papir. Da, onda stavljam na crtež i dalje stoji razrada. Naravno, nikom ništa ne pričam dok to dobro ne razradim, dok ne proverim. I Tesla reče od 1000 ideja jedna je dobra, znači vrši se selekcija ideja. Ne znači da će svaka misao biti dobra. Treba ideju razraditi, pa tek onda i eksperimentalno proveriti koliko je to moguće, pa tek onda se konsultovati. Da. Ti si zapravo, a kaži mi, da li imaš, izvini sad mi se misao prekinula, kako izgleda u snovima? Da li ti se nekad u snovima javi, kao što je Kekule, recimo, ja ga uvek navodim, nemački hemičar, našao strukturu benzolovog prstena, ali tačno je znao šta taj san znači. I naravno, stvaraoci veliki uvek imaju u snu, jer to je samo misao koja se nastavlja, ali se nastavlja tako što se niži delovi, odnosno centri mozga i stariji filogenetski delovi mozga se bude i oni također daju odgovor na neko postavljeno pitanje o čemu mi razmišljamo. I onda dobijemo odgovor iz filogeneze i odgovor iz sadašnjosti. Naš mozak je stariji i nov. Kako ti se to u snu javlja? Pa u snu, pre nek što zaspem, uvek je tu olovka i papir pri ruci, da se ne bi posle zaboravilo. Puno toga sam zapisao, što mi se učini interesantno dok sanjam. Jer nekada iskrsnu neke ideje u toku sna i onda to, pošto nisam razdvojio ideje koje su nastale u snu, pa sad ne bi mogu biti uvek baš krajnje jasno šta sam u toku sna, do čega sam došao, a do čega dok sam bio budan, sve je to tu blizu. Tu su papiri i tu se sve piše ako je nešto što mi se učini zanimljivo i kasnije to onda razmatram. Pa praktično 24 časa sam u tome. Pa nema. U stvarnoštvu nema nikakvog radnog vremena, znaš. To mi jako dobro znamo. Tu nema, ne samo da nema radnog vremena, nego nema dana i nema noći. To je sve jedinstvo. A nema vremena uopšte, ti to znaš iz fizike, da vremena inače nema. A ovdje je pogotovo to subjektivno vreme prošireno, produženo i onda tek dolazimo do nekih zamisli koje kasnije stavljamo na papir, proveravamo. Znači, isti taj proces prolaziš. Kaži mi, strahovi, da li imaš neke strahove? Sad, znaš zašto te ovo pitam? Zato što si ti, mislim da si jedan svoj rad naslovio kao održanje, novi oblici ili tako nešto održanja energije ili apokalipsa. Da li se bojiš apokalipsa? Ti očigledno nešto slutiš ili ne slutiš, svejedno, ali svi veliki stvaraoci zapravo se utapaju u celinu misleći o sudbini čovečanstva. To je nužno. Nikad ne rade samo u svom ćošku. Iako oni rade u svom ćošku, ali taj ćošak ima dimenziju kosmosa. I uvek razmišljaju o tome šta će biti sa čovečanstvom. Zašto pominješ apokalipsu? Pa pominjem iz jasnog razloga. Imamo priči u koju ja ne verujem, a to je mračni srednji vek. Srednji vijek prvo nije bio uopšte mračan, a drugo ne znamo ni koji je u onoj između, ne znam, ovog i onog, između 8. i 15. već ne možemo da odredimo. Postoje razne podele, razne podele postoje. Znaš, to me podsjeti na oni koji kažu Vizantija je najmračniji deo na zapadu, jel?
naše istorije, a ovi na istoku kažu Vizantija je svetlo. Da, različite su mišljenja. Sve što se tiče srednjeg veka nije imao fundamentalne fizičke zakone. Ja u šali kažem. No, naime, postoje verski fanatizam, krstački ratovi, inkvizicija, da se ne upuštamo sad u to. Dobro, danas ima druge vrste fanatizma, da. Sad je vrlo opasno, jer tadašnja nauka i tehnika nije mogla dovesti u opasnost da planeta bude ugroženo, da bude kompletan život doveden u pitanje. A sadašnja jeste i sad je vrlo zanimljivo da mi možemo gledati preteće emisije, da li će nas neki asteroid pogoditi i tako. Evo sad nas je neki mali bolid udario. Da, sad je mali, pa se tome daje veći značaj. Pa su ga bar našli gde je pao, nisu? Pa neku prašinu su našli, neka zrnca. No, što je, pričam na kanalu History, koji se nije sad bavio tako puno nama. To je jedan od najboljih, to je odličan kanal. Jeste, i sad tu prikazuje kolika je to opasnost i da li se može izbeći, koja su tu sad rešenja, ali je verovatnoća toliko mala u odnosu na ovaj nuklearni potencijal koji postoji na planeti, u odnosu na sve ovo drugo oružje za masu. Da. To toliko postoji, to ima već velik broj država, negde oko 9 država postoji koje imaju nuklearno oružje i ko zna koliko ko ima. To znaš da su i Freud i Einstein i svi su o tome raspravili i bile su i prepiske i tako dalje. Da jeste, i to sad postaje malo manje interesantno, ali mislim da je upravo najopasnije. Sticam okolnosti, imao sam 68. godine jednu tešku povredu, pa onda sam bio u prilici da vidim puno raznih događaja. Ja namerno nisam htjela o tome da govorim, ali i ti si mi uvek potvrda o toj sublimaciji o kojoj mi govorimo u stvaralaštvu. Čovek jednostavno nešto sublimira i onda pravi delo. Sad, naime, šta se desilo? Upravo je sad najveća opasnost. Zašto? Zato što nije došlo do nuklearnog rata, bila je kubanska kriza, pa jednom kompjuter pogrešio u Americi nakon toga, pa je bila lažna uzbuna. I tako bile su neke krize, pa Indija, Pakistan bila na ivici rata, ne znam, nuklearnog rata. Ti si jako dobro rekao, veliki naš prijatelj, nažalost sada pokojni francuski general Pierre-Marie Gallois je prvi izgovorio rečenicu, kratku, jasnu, naravno, improvizacije postoje i drugde, ali on je prvi rekao, ako želite da znate puteve budućih ratova, samo pratite puteve energenata. Naravno, ništa ne može jednostavnije da bude rečeno, a to je tema koju se i ti dotakao i opet pokazujemo kako veliki stvaraoci, bilo da su umetnici ili naučnici, uvek dođu u tu brigu o čovečanstvu, jer oni su u celini, oni su u celovitosti od početka, oni su zapravo u tom arhetipu celovitosti. Jeste, i sad je ta najveća opasnost, pošto nije došlo do Trećeg svjetskog rata, a bilo je vreme kada je to bilo blizu, i onda dolazi u nekog opuštanja, hoće li neki asteroidi, malo se to zapostavlja. Upravo tada se događaju najveće nesreće i u ličnom životu, jer nisu ni oni koji odlučuju našoj sudbini, oni su od krvi i mesa, nisu oni ništa pametniji ni bolji od nas, ali su samo na takvoj poziciji i oni isto i tekako mogu da pogreše i da donesu pogrešnu odluku. Sad šta sam hteo reći? Sad je velika nervoza upravo zbog energenata. Energenti, pa naravno, da. Jeste. I naravno to se ne priznaje. Ja sam čitala, ali nije mi jasno, ti sad predlažeš, kažeš da li je moguća gravitaciona mašina. Da, ja tvrdim da jeste. Šta bi rešio njome? Pa rešilo bi se time da je tada energija svima jednako dostupna. To je ono o čemu je Tesla sanjao. Da. Mi imamo situaciju da su neke zemlje prebogate energentima i druge sasvim siromašne. One koje imaju energente moraju da se naoružavaju da bi zaštitile svoje prirodno bogatstvo. Ove koje su siromašnije se naoružavaju da u jednom trenutku pod nekim izgovorom, bilo kojim, a to se već bezbroj puta događalo, čak i u vreme antičkog sveta. Tada su osvajali i radi robova koji su bili izvor energije. A sad je nafta, gas, ugalj. To je konstantno bilo. Čitava istorija čovječanstva, istorija ratova su istorija puteva energenata i energije u bilo kom obliku. Sad,
Čak i čovjek koji nije bio naučnik, ali je bio vojno lice, čuveni general de Gaulle, je govorio da sve zemlje treba da imaju nuklearnu energiju ili nijedna. Da, to bi bilo pravo. Jer to je odvraćanje, a ne da ga jedna, dve, tri zemlje imaju, a druge nemaju. Da, to je vrlo komplikovano sad. Vrlo, vrlo komplikovano. Sad ovdje, ukoliko imamo gravitacijni potencijal koji na svakom mestu možemo koristiti, i na spratu bilo kom, i na spratu ispod zemlje, znači nezavisno da li smo na nekoj nadmorskoj visini, ne preteranoj naravno, ali u ovozemaljskim uslovima, tada bi se smirila nervoza. Ukoliko imamo jeftinu energiju, a gravitacija je nepotrošiva, Leonardo da Vinci se bavio. Kako da ne, pa oni su bili, Michelangelo i Leonardo su bili univerzalni geniji. Pa to je ono o čemu ja stalno govorim. Oni su se bavili od egzaktnog do svim naukama. I možemo vidjeti tačno. Znanje jedno, da. Možemo i konkretno koga bude zanimalo i taj Leonardove mašine da vidimo. Leonardove mašine, da, on je I da vidimo i ovdje nešto drugo. Hvala Bogu, umeo je da nacrta, dobro. Jeste, da, izvanredno. Sad, a i ti si dobar crtač. Pa, tu i tamo, trudim se koliko mogu. Naime, i sljedeći problemi, znači energenti su neki primarni problem, ali imamo sad problem i pitke vode, nedostatak pitke vode, nedostatak hrane, isto što može ulivati veliku nervozu. Na prvo mjesto energenti, pa onda sve ovo, ali neće biti problema ukoliko imamo jeftinu energiju. Naime, šta se događa? Desalinizacija morske vode, prečišćavanje. Ako imamo jeftinu energiju, onda je to sve manji problem i sve je niža cena. Proizvodnja hrane. Ako imamo jeftin način navodnjavanja, imat ćemo onda puno više hrane. Znači, reciklaža sirovina raznih. Puno je velika stavka cena energije. I ovdje u ovom slučaju ne bi trebali transportovati energiju, ona bi se na bilo kom mestu mogla proizvoditi neposredno uz potrošača. Znači ne bi morali imati... Ne bi moralo da se prenosi. Da se prenosi što ima neku svoju cenu i neke, naravno, i probleme. Tako da ovdje bi imali nezavisan izvor energije na mestu gde nam ona treba. Znači, gravitacija... I ti o tome u stvari sanjaš i to si... I eksperimentalno se to potvrđuje na, cijeloj planeti, brojni istraživači na tome rade i naravno i ova emisija doprinosi da se mnogi s tim upoznaju i koji možda nisu čuli za ovo. Ne zaboravi da si na televiziji koja se zove Kopernikus. Puer si mueve. Jeste. Kopernik, divan naučnik koji je menjao sve. I ti tvrdiš da se nešto okreće pod uslovom da proradi i da ta mašina, recimo, zaživi i da možemo da budemo sigurni da će biti neiscrpnog izvora. Da, bez obzira šta se dešavalo, da li će se to nekom neće svideti, ali apsolutno tvrdim i sad imam jedno učilo koje mislim da bi moglo biti za škole, fakultete, gdje bi se bezbrojnih opipljivo mogli uveriti da je moguće dobiti više energije od uloga, naravno na bazi gravitacije. Da je moguće dobiti više energije od uloga. To je suština. Naime, do sada smo u energetici uvek bili gubitnici. Znači, uložimo izvesnu energiju i dobijamo često i znatno manju. Recimo, kao što je kod motora sa unutrašnjim sagorevanjem u našim automobilima, dobijamo samo 1/3 energije ili čak i manje od 1/3 ili 1/4 od one koju uložimo. I tu nema bitnih promjena suštinskih i tako da se onda jednostavno smatralo da je to kraj svih razmišljenja i da je nemoguće dobiti više, a smatralo se da od gravitacije, pošto je ona samo sila, da se od nje ne može profitirati, nego koliko se dobija, toliko i gubi. No, evo, našli smo i neki mehanizam koji malo drugačije radi. Ima, znači, nove mehaničke efekte, radi mimo pravila i daje energetski suficit. Mimo poznatog pravila. Pravila se menjaju, kao i zakoni što možemo da oborimo. Mada su u nauci jako tvrdi kad je reč da se neki zakon obori, ali na kraju to mora, to je sudbina nauke. Pa evo, ja ga čak i ne bi želeo ni oboriti, ja bi trebao samo malu izmenu da se napravi. Da se ne zove zakon o održanju energije, nego da se zove princip održanja energije na proverenim primerima koji su izvanredni, Carnot ciklus, Jouleovi ogledi i mnogi drugi principi na kojima se taj zakon branio,
ali ne da je sveobuhvatna, da je ipak mogući izuzetak, znači da se samo zove princip održanja energije na proverenim primjerima. I da on ne može da se zove baš, nisam siguran da može da se zove prirodni zakon, kako to čitamo u udžbenicima, čovek je stvorio. Znači čovek je stvorio, da li može biti prirodan zakon? Malo je sad diskutabilno. To je fantastično kako, ali treba imati dovoljno smelosti da bi čovjek počeo da revidira neke stvari ili čak da ih, ajde da malo, ti čak i nećeš mnogo da praviš buket, ti samo malo pomeraš, ali se to i tekako posle pomera, samo se pomera. Kaži mi smo svi opsednuti tom brzinom svetlosti, evo, čak i ja koja nisam fizičar. Žao mi je što ne znam dovoljno činjenica iz fizike, jer mene fizika uvek zanimala. Ali nemam dovoljno činjenica, znaš, moram da počnem da skupljam te činjenice. Nama je u psihologiji i psihijatriji važna fizika. Carl Gustav Jung je psihološke zakone objašnjavao fizičkim zakonima. Mi verujemo da je to jednorodna energija, znaš. I sve parapsihološke pojave će se jednog dana znati kad se to objasni, jer talasi našeg mozga su elektromagnetno zračenja, mi na neki način, je li tako? I mi znamo da će se sve to, sad da li govorimo o ovim ili onim talasima, ali mi znamo da će se sve to otkriti, da će doći trenutak kad ovo što mi imamo kao sada neizvesno, znaće se jednog dana. Meni je žao što ne znam da ću živjeti tada, ali vola bih to da vidim. A ti si, evo, opsednuti smo tom brzinom svetlosti, jer mi znamo da ono što ima brzinu svetlosti, odnosno svi ljudi znaju da to što ima brzinu svetlosti ne umire. I uvek se pitamo da li ima elemenata ljudske misli koji imaju tu brzinu. Sad smo rekli otprilike šta je to 300.000 km u sekundi, ali to čoveku običnom ništa ne znači. Naša takva je apstrakcija u pitanju da ne možeš, nemamo nikakvo iskustvo. A ti tvrdiš da ćemo moći da imamo možda jednog dana, na kraju krajeva i Jules Verne je tvrdio nemoguće stvari u ono vreme pa se sve ostvarilo, u njegovoj fantastičnoj mašti, ali on je verovao da će se ostvariti. I druži se sa pronalazačima. I sa pronalazačima. Pa dobro, i ti veruješ i ti se družiš sa pronalazačima. Pazi, mi ne možemo da putujemo u druge sunčeve sisteme i u druge galaksije samo zato što nema te brzine svetlosti. Nema, ni iz daleka. Ali to je glavna naša, zašto mi možemo da odemo na Mesec i na Mars jedino. Ne možemo da prodremo do druge zvezde upravo zbog toga. A kada bi sonde imale brzinu svetlosti, one bi išle u druge galaksije, je li tako? I onda bismo mogli da uspostavimo verovatno vezu i sa nekim drugim životima i tako dalje. Kako ti to zamisliš u tvojoj mašti? Pa trebalo bi možda promenuti mišljenje, odnosno sad to je opet čista teorija. Nema značaja, to su genijalne zamisli, su uvek važne. Einsteinovim teorijom da se menja masa sa tim velikim brzinama koje su bliske brzine svetlosti. Ja mislim da je masa konstantna i tu onda ne bi bilo barijera brzina, onda bi se mogla i prebaciti ta brzina svetlosti, odnosno prestići, ukoliko se ne menja masa. On smatra da, na ime kako je objavio, da bi masa postala već biti beskonačna, te je nemoguće dostići brzinu svetlosti, nego možda neku bližu njoj, ali nikako ne dostići. Ja mislim da bi masa ostala konstantna i da se ne bi uopšte menjala. Šta ti kažu kolege fizičari kad to kažeš? Pa, ne bi se baš složili. Ali, naravno, to se ne može dokazati. To je daleko, daleko od toga. Bar ne, eksperimentalno svakako ne. Ali ljudska misao je u stvari božanska misao. Ona ima pravo da ima stvaračku fantaziju i da u njoj kopa, jer mi znamo da je sve to što je nekad bila fantazija danas ostvareno. Da. Mi prosto živimo u jednom veku, u jednom vremenu i kad imamo verovatno ne naša čula još i kad pogledaš koliko mi stvari u prirodi ne čujemo, a priroda je užasno buči. Znaš kako je u šuma? To je buka. A mi ništa ne čujemo. Naš prag nije taj. Pa tako je i ovo isto. Verovatno i sa saznanjima je tako i ovaj vek možda nešto ne vidi što će već sljedeći otkriti. Zato treba mašti pustiti. Stvaraoci to uvek urade. Oni probiju tu barijeru. Jer njihova mašta je, to je kad ti Bog daje nešto, niko ne može da te zaustavi. Koliko god da ti kažu to je smešno, čoveče, nije to, ti kažeš nije smešno, jednog dana će biti i nastaviš tim putem. I tako i bude. Čudili smo se kao deca kada smo bili u Tehničkom muzeju u Zagrebu. Tada sam imao neki 10 godina.
I vidjeli smo, tamo su nam pokazali da od svetla dobijaju energiju. Mislim što je ovako zanimljivo. Sad je to već u širokoj primjeni. Pa to je energija naše duše, u stvari. Da. I sad, vrlo zanimljivo, taj fotoelektrični efekat i dobija se neka struja. I kasnije mi je sinula misao, nekoliko godina kasnije, šta bi bilo da neko nema vid, ali da nije u kontaktu s drugima. Kako bi tom biću mogli objasniti šta je svetlo? A toliko prisutni od svetla imamo i energiju ako treba. Znači, samo nam treba prijemnik. Kako bi, i da li postoji još neke energije? I to me je onda kopkalo stalno. Da li nešto što postoji, tek puno kasnije sam pročitao da postoji kosmičko zračenje, a koje bi trebalo ipak podsjetiti nekog da malo se dublje upusti, jer nezasluženo je drugi naučnik dobio Nobelovu nagradu. Tesla je krajem prošlog veka otkrio kosmičko zračenje. Pa to sa Nobelovim nagradama možda ti nećeš dobiti mani Nobelove nagrade. Nažalost, to je uvek, ne kažem uvek, ali često nezasluženo. Da, ima i nepravdi. Recimo, Tesla je bio verovatno najviše zakinut tu. I ne samo on, ali to... Da, ne samo on, da, nepravdi ima... Ali na kraju to istorija ispravi. Teo sam da te pitam nešto. Ti si, kao i svi stvaraoci, veliki čovek koji... I tu pokazujemo da veliki stvarac nikad nema predrasude ni barijere. On ide od najegzaktnije nauke ka najvećoj transcendenciji. Ti si isto tako opsednut raznim misterijama i svi su bili ljudi koji se bave velikim otkrićima. Napisao si nekoliko knjiga. Jedna je Nestale civilizacije, druga je Svet misterija, treća je Petrovaradinska tvrđava, Kosmički lavirint otkrića. Ja nisam čitala tu knjigu, a pročitat ću je, dao si mi. Ja sam sve vreme mislila na piramide egipatske dok sam čitala taj naslov, znaš. I na one proračune. Zašto, to imaš čak i kod onog tetrapakta, zašto mleko u ovome ne truli, jeli? Zašto taj brijač služi... Oštri, da bome, u onom, kako da kažem, trouglu, u stvari, u piramidi. I sve vreme dok sam čitala tvoj naslov mi se ta slika javljala i sad ću da pročitam to u dahu. Napisao si nekoliko knjiga o svetskim misterijama. To je zapravo u psihološkom smislu, psihoanalitičkom svejedno, mi tvrdimo da svaki stvarac ima potrebu da se vrati celini. I to traganje za misterijama, za neotkrivenim je zapravo povratak tom arhetipu celine. I pravi epistemološki motiv, a šta je to motiv epistemološki? To je onaj najdublji saznajni motiv koji ljudi koji imaju dobru sublimaciju uvek imaju. Oni zaista žele nešto da saznaju. Dok recimo ljudi koji nemaju dobru sublimaciju, razni neurotičari koji nemaju sublimaciju, njih ništa ne interesuje. Znaš, to gledamo svet zabave. Evo vidi danas i svet zabave. Dovode jedni druge, govore o nekim jedni o drugima pričaju, a onda se bave nekim zabavama površnim, pa ko je šta rekao, uopšte ne bave se suštinom. Oni nemaju saznajni motiv. Njihov motiv je jedino da se vrte u nekom ludačkom krugu. To je ta nesrećna zabava. Ima neke istine u onoj rečenici koje kaže veliki ljudi polemišu o idejama, manji ljudi o događajima, najmanji o drugim ljudima. I onda se bave zabavom, nekim tračem i prepričavaju i tako dalje i ta puka jeftina zabava, a ništa ih ne interesuje da saznaju nešto o sebi, o kosmosu, o svom mozgu, o tome zašto su na ovoj planeti. Taj pravi epistemološki saznajni motiv svaki stvarac ima. I on ide do kraja dok ne otkrije svaku misteriju. Ti si neko ko nema barijere da se i time bavi, evo pišeš o misterijama, kako ih doživljavaš, to je druga stvar. Zašto se baviš nestalim civilizacijama i misterijama? Pa bavim se zato što istorija, koliko se može nazvati naukom, naime imamo ono da je, ne znam, civilizacija nastala pre 7.000 godina. Dobro, to je deskriptivna nauka. Istorija je deskriptivna, ona obeleži činjenice. Da, pobednik piše istoriju, ima tu... Ideološku. Ali kad je reč o otkrićima tehničkim, onda je to, ti se bavio istorijom otkrića, znaš. Da, naučnik otkrića. Tu je manje pobednika bilo, a nekako je uravnoteženo bilo. Pa, bilo je svega i svačega. Ali dobro, evo, naime, šta sam hteo reći u vezi nestali civilizacija,
njih sigurno je bilo i puno ranije naprednih civilizacija i da koje su izgubljene, za kojima se traga, poznata Atlantida i tako dalje. I pa recimo kod nas je bilo veliko iznenađenje i otkriće Lepenskog vira, profesor Srejović koji je tu puno radio, time se bavio. Tako da je bilo i da će biti još otkrića poput i na našem području poput Lepenskog vira. Takvih otkrića tek su pred nama. Puno takvih otkrića i u svetu. Tako da će se istorija morati revidirati puno, poprilično i sama istorija. I već ima naznaka, već ima čitav niz informacija. Tako da neće moći biti da je desetine hiljada godina unazad da je bila samo praistorija, nego bilo je civilizacija. Jer ako bi pogledali istraživači koji su došli, ne znam, u Srednju Ameriku ili Južnu Ameriku, vidimo napredne kulture, a malo dalje ljude na praistorijskom nivou, na nivou neolita. Tako da i u Indoneziji isto tako možemo vidjeti isto predivne ostatke civilizacija, a malo dalje, možda 100 kilometara. Pa tu samo potvrđujete cikluse koji se javljaju, padovi. Da, padovi ili čak neki tabuji koji su održavali da ostane jedno pleme na tom nivou, da se ne da napredak, da ostane na nivou praistorijskom i onda oni kasnije postaju roblje, jer napredne kulture ih porobe i da rade najdegradirajuće poslove kod njih. Veljko, misliš li da ima, tebe pitam, pošto se baviš naukom, to ne pitam ljude koji se ne bave naukom, nego onima koji stvarno znaju. To je kao u muzici, kad si dobar tehničar, možeš i da improvizuješ, ako nisi dobar tehničar, to je druga priča. Ima li života u drugim galaksijama, šta misliš? Pa najmanje verovatno bi bilo da nema. Mislim, to je apsurdno jer bilo je... Odnosno, najveća verovatnoća bi bilo da ima. Da ima, da. Mislim, to je, bilo bi začuđujuće da nema života, da nema civilizacija. Ako bismo ikada mogli da dostignemo tu brzinu svetlosti u našim letjelicama, one bi to saznale vrlo brzo. Da, one bi to, jer naime ne bi se preterano složio sa teorijom velikog praska. Moja vizija je ovakva, jer otprilike uvijek postoje neka ograničenja u gledištu i sad je bilo do skoro mišljenje takvo da je veliki prasak stvorio sve što postoji i dalje ne postoji ništa. Dalje ništa i sve je postalo iz jednog zrnca. Moja hipoteza, ako imam pravo na nju, ja ću je reći, smatram da materija od uvek postoji, da nema početka. Ako materija od uvek postoji, onda od uvek postoji život, a od uvek postoji civilizacija. Znači, bez početka. Znači, milijarde i milijarde godina pre naše civilizacije. A to je nama, našem umu je teško da shvatimo da ona od uvek... To je ono što je rekao Nikola Tesla kada je kritikovao Einsteina. Kaže, prostor je zakrivljen, a Nikola Tesla kaže ne. Kaže, zakrivljen je ljudski um koji ne može da pojmi. Nama je teško da to pojmimo. Inače, kad bismo pojmili da od uvek postoji materija i život, ne bi bilo nikakvih... Da, negde u neograničenom svemiru. Znači, ne treba ga ograničavati. Iz tog zrna je nastalo samo toliko. Ne. Otprilike mišljenje bilo u astronomiji ranije. Ono što vidimo, to postoji. Onda kasnije su nastali neki instrumenti, pa se videlo i malo dalje. Onda je samo dotle. I tu je rub svemira. I dalje ništa. To je, da. A onda se posle otkriva još dalje, još dalje. Pa nikad kraja. Mislim da je tu jedan beskraj. Naravno što je... Ne treba se ni preterano upuštati u tako beskrajne razmišljenja, ali smatram da je onda sasvim logično u nečem neograničenom da postoje civilizacije daleko naprednije, neuporedivo. Znači da je to... I jednog dana ćemo svakako moći da... Samo nećemo ti i ja biti živi, ali neki naši molekuli će biti nacioni i u proteinu molekula će biti naša memorija. Jeste, smatram da je život bez početka i kraja, znači da je sve jedan kružni tok, na neki kružni tok. Što su u stvari stare civilizacije i govorile. Kaži mi, Veljko, jesi li ateista, agnostik ili verujući? Pa evo ovako, znači ateista nikako. Znači, a da li bi bio teista ili agnostik, tu bi moglo biti, pre bi bio teista nego agnostik, mada tu se javljaju ponekad mala kolebanja. Znači, ateista apsolutno nikako, jer u svom životu nekako kao da
da dobijam neke informacije, pa prema tome je signal, taj spiritualni kontakt da postoji. Nama je najvažnije to da li postoji nešto, jer posle smrti i uvek o tome pričamo, a u stvari svi znamo da svaka ćelija ljudskog organizma ima tu, ako je kvant najmanji deo zračenja elektromagnetskog, recimo da je kvant svetlosti taj foton, to ti dobro znaš, i da je on zapravo, svaka ćelija emituje tu energiju, biofotonsku, ili tako. Ali ono što je zanimljivo, meni je to uvek bilo fascinantno, zašto naše ćelije emituju 1/10 te energije dok smo živi. A onda kad čovjek napušta život, svih 9/10 biofotonske energije izlaze iz organizma. Da, to je nevjerovatno. I to je taj efekat Del Paz koji je bio nekada čuveni, opisivani u modi da se objašnjava. To prosto ta energija izađe iz organizma i onda posle toga se ćelije raspadaju i degradiraju. Da, sad gde ona ode? Gde ona ode, a telo mrtvog čoveka postane, kao što su izmerili, za nekoliko grama lakše. Jeste. I ta biofotonska energija, ona apsolutno izađe iz pokojnika. I sad to što ti kažeš gde ona ode i kako je meriti, to je jedina stvar. Ali ako duša postoji kao nematerijalna, naravno, jer fotoni nemaju masu, je li tako, telesu? Da, beskrajno. Ona je upravo u toj energiji. Da, sigurno. Smatram da je tu neki taj kružni ciklus rađanja, starenja, ponovnog rađanja i da je život bez početka i kraja. Kad bi samo naš um to mogao da pojmi i da se sa tim pomiri, onda bi sve bilo rešeno. Kaže mi, bojiš li se nestanka? Evo sad govorimo o tom fizičkom nestanku. Pa s tim se moramo pomiriti, mislim. Biće opet neki novi život. Pa biće verovatno neki novi život opet u nekoj novoj formi, tako da s tim moram biti... Veruješ u to? Pa verujem, naime, inače sam više puta sticam okolnosti stavljao život na kocku, tako da sramotio bi se sam od sebe ako bi sad bio plašljiv od smrti. Ne plašim se smrti, ni najmanje, jer ako sam i u mladosti stavljao život na kocku više puta i nekim čudom ostajao živ, što bi sad prilikom istraživanja upuštao sam se u razne avanture. Nisam bio nikad istraživač iz pozadine, nego sam bio uvijek koji sam išao prvi. Tako radi se pravi istraživači. Da, čudno bi bilo da sada se toga plašim. Naravno, želim da proživim koliko mogu, da dam, jer samo učim i želim da još više, koliko je god moguće, naučim. Ne znam sve i najmanje me zanimaju ljudi koji znaju sve ili umisle da znaju sve. Koji su sigurni da znaju sve. Da znaju sve, da im je sve jasno. Mi smo nekada kao studenti psihologije i klinike govorili ovo je smer za one koji znaju šta hoće i koji znaju sve. A mi drugi idemo u drugom pravcu. Željen sam spoznaje i da samo učim. To mi je eto svrha. Mi kad govorimo o nestanku, govorimo samo o napuštanju ovoga tela u kome smo danas, ali energija nastavlja da živi kao što vidimo. I daj Bože da nauka samo otkrije kako ona živi, kako je artikulisana i gde odlazi. To je ono što mi želimo da vidimo i što bi ja volila da doživim, a verovatno zajednički o tome mislimo, ali vidjet ćemo. Ako ne doživimo mi, onda će nam neko javiti. Da. Veljko, tihost dar je tvoj, a tišina zakon. Slušaš kako praiskonski vasiona huči. Kad u ritmu svemoćnom tajna njena zvuči i kada otkrića tvoja kroz maštu naruči. Renesansna ruka ostade ti svuda. U svakom je rebusu koji danas smišljaš. U snazi što prkosi Ikarovom padu, u crtežu igre čuda ostala je ruka. U sunčevoj moći i u snazi vatre, u silama vode što sva trenja satre, u težini zemlje, beskraju vazduha, usijanoj energiji sunca ljudskog duha. Kroz ratove vekova misao ti juri. Hteo bi da krv nevina prestane da curi. Tvrdiš, bit će munja, dovoljno za ljudski rod. Energije večne tražiš silom vere, tajni kod. Ponekad u tami javi ti se predak. Moli da izdrži tvoj, jedinstven i redak. Jer munje i svetlost njegove još žive.
Ulaze u tela nova, daruju im sile. Pravednike vode drevnim putem svile, hodočašćem genija do Smiljana doline. Vode ih kroz stazu na brežuljke like, putem ljudskog uma, vanzemaljske vike, na Gospoda imanja, u Gospić ravnine, u besmrtnost tvorčeve, svemoći i slike. To sam tebi napisala, ti si mi rekao da si Ličanin negde. Pa jeste. Naime, postojao je Milkovića Varoš, grad, odnosno selo koje je izumrlo, gde su bili moji preci sa očeve strane, 1 kilometar od Smiljana. Moji preci su Ja to to živeli. nisam znala, evo. Na Googlu se može naći. Ja nisam hvala, to znala. Miro, dirnut sam. Ja nisam znala da su ti preci pored, ali to je moralo biti tako. Dirnut sam i Teslom, eto, naši preci su bili na kilometar svega. Tebe je Tesla negde zadužio da danas pričaš, pišeš i radiš. Živeli stvarovci. Evo, ja sam dirnut. Živeli.